I ljudi, dobro jutro, ovo je jedan od najtraženijih klipova na mom kanalu, a to je kako izgleda moj dan kroz SMMA, kroz biznise, kroz generalno život. Učio sam da konačno to snimim, danas je malo laganiji dan pa ću imati vremena za sve to. Trenutno je oko 9 ujutru, obično ustajem oko 8. Subota je, tako da malo sam kasnije ustao. Ne pravi mi neku razliku da li sam ustao u 8 ili u 9, svakako treba dosta stvari da se odradi, tako da proći ćemo danas to sve. Volim da ovako ustanem, da malo gledam kroz prozor, da osjetim dan, da se razbudim i onda krećem u akciju, tako da idemo dalje da prođem ostatak moje trenje rutine. I da vam kažem odmah da ćemo u ovom videu prolaziti ne samo stvari vezano za biznis, već i vezano za zdravlje i za moj život, tako da proći ćemo to sve. Ništa, vidimo se u ostatku klipa. Zdravlje je na prvom mestu, ja sam u ozbiljnom treningu. Treniram apsolutno svaki dan, nekada i 7 dana u toku nedelje. Trenutno sam u verovatno najboljoj formi života, u boljoj sam formi nego kad sam igrao košarku. Danas imamo na tapeti kardio. Mislim, radim kardio svaki dan. Ali uglavnom radim sprinteve, danas mi je dan za onako malo duži kardio, tako da proći ćemo i to i kako to izgleda, proći ćemo i moju celu rutinu što se tiče treninga i tako dalje. U ovom klipu bih hteo da vam skrenem pažnju koliko je bitan rad na sebi. Kao što sam rekao, zdravlje mi je na prvom mestu, pre para, pre svega, jer rad na sebi je ono što će vam zapravo dati dobru bazu da vi nastavite da skalirate dalje svoj biznis, sebe, sve. Uglavnom gledam, znači, ne gledam sad kao da mi je poenta života da zaradim, mislim, jeste da zaradim što više para moguće, ali nije mi sad cilj da budem ono najbogatiji čovek ili ne znam nija šta. Mislim da je to poprilično, možda bude kontraproduktivno, nego sam više fokusiran na jednostavno, kako to mogu ja da postignem, a da ni ne znam da mogu da postignem kao ljudsko biće na ovoj planeti, eto, valjda je to imalo smisla. Tako da, uglavnom svoja jutra posvećujem radu na sebi, izvojim tu jedno do 3 sata, uglavnom. Znači, trening, jedem nešto zdravo, organski, jako vodim računa o ishrani, sunčam se, imam ovde baš ovako dobar pogled, tako da volim da ustanem ujutru i da bukvalno stanem ovde i da udišem vazduh čistog Beograda i da jednostavno osetim nekako dan pre nego što krenem u akciju. Tako da, sada ću da vam snimim malo neke kadrove kako izgleda moja jutarnja rutina. Dosta radim na meditaciji, dosta radim na svemu, bukvalno, tako da sada ćete da vidite jedno po jedno kako to ide. Pogledajte samo koliko je lep Beograd danas, sunce. Ako mi neko kaže da Beograd nije najlepši grad, ja ne znam. Također, ljudi, dosta vas me je pitalo za ovu mašinu, pošto su videli u mojim klipovima, da imam mašinu za brojanje keša i držim je u dnevnoj sobi, čisto da ljudi znaju kada dođu gde su došli, da su došli u ozbiljnu mašineriju, tako da... Ok, ljudi, završili smo meditaciju, popio sam dosta vode. Također svako jutro pišem, tako da ukoliko ste neko ko ima dosta vam se vrti različitih misli u glavi kao meni, preporučujem da uzmete i da krenete da pišete bukvalno bilo šta što vam padne na pamet. Ja svako jutro ispišem svoje ciljeve za taj dan i ciljeve za ubuduće i šta sve otprilike treba da bude odrađeno. Na taj način manifestujem da se to stvarno i desi i to se stvarno i desilo. To sam radio kad sam još pre nego što sam imao para, tako da, mislim, pre nego što sam imao svojih para, sada idemo na trening. Tako da, teo sam da vam kažem i za ishranu, pošto sam rekao da ću pričati i o tome, s obzirom da, uglavnom doručkujem, znači ne preskačem doručak, ali s obzirom da radim kardio, sinoć sam jeo malo više jer sam znao da ću raditi kardio danas i onda namerno jutros neću jesti jer ne mogu da jedem i da idem na trčanje, boks i tako dalje, jer mi to stvarno povraća mi se, tako da... To je update za to, idem sada na trening trčanja, tako da vidimo se tu. X Business Club, najjača firmetina na Balkanu. Kažem da su mi se ljudi bukvalno smejali kad sam krenuo da snimam za TikTok i to. Blamira se debil, blamira se. A sad kad uradim matematiku,
640 aktivnih članova puta 30 eura mesečna članarina. Aleksa, kako to, brate? Aj, nauči me, brate. Ne može, batice. Ne može. Ljudi, pustite druge ljude, 99% njih su jednostavno zaostali u vremenu i prostoru. Ono što sam ja uradio za 1000, bukvalno 1000, dobro, neću kažem 1000, ali preko 500 klijenata, samo sam isto to uradio za sebe. Marketing i prodaju. Tako da, pustite idiote, fokusirajte se na ono što znate da trebate da uradite. Svako već zna što treba da uradi, tako da to je to. Pogledajte kako je lep dan danas. Uvek volim da se divim u kojoj ja palati živim, druže, vidi ovo. Idemo na trčanje, trčim uglavnom ovako na duže staze, jedno, dva puta nedeljno, trčim na Pežanijsku kosu koja se nalazi tamo. To je moj stari kraj gde sam rođen, uvijek volim da tamo malo potrčim da vidim šta se dešava. Tako da bit će ozbiljno trčanje, oko sat vremena traje trening, tako da krećem ja sada ljudi pa se čujemo na pauzu. Prva polovina treninga je gotova. Trčali smo, radili smo boks, ostalo mi još da istrčim ceo krug oko Bežanijske kose. I Još jedna stvar koju sam htio da podelim sa vama je šta sam naučio, zašto drugi ljudi jednostavno nisu, 99% ljudi jednostavno nije to što bi volelo da bude. Iz jednog prostog razloga. Zato što nemaju muda da krenu, odnosno plaši se tog početka. Svaki početak će da bude težak, to je normalno. I plaši se dosta, ja mislim, ljudi, šta će drugi ljudi da im kažu na te njihove ideje i na taj njihov početak, što je jednostavno, po meni, totalno glupo. Znači, ljudi, imate jedan život. Jedan život. To je kako su meni ljudi govorili, brate, što se seliš u Vest? Skupo je, skupo je. Pre svega, nije skupo. Znači, to su nekome te cifre skupe, znači, to je zato što je njihova realnost u tome šta je mnogo para izvrnuta. Zapravo, to nije mnogo para, ali to je totalno druga konverzacija. Druga stvar, boli me k***a, zato što živim jednom imam 21 godinu, jednom mogu da kažem da sa 21 godinom živim tu. Svakako, ta moj život tu je meni postao investicija, jer sam se ja upoznao sa toliko ljudi, ti siđeš dole u garažu, ti više Lamborghini, ti više Ferrari, ti više svašta. I onda to tebe motiviše da ti više radiš na sebi, da zaradiš te pare koje imaju ti ljudi koji život tu izgledaju. Tako da, sve to povezano, ljudi, imate jedan život. Koga boli k***a za to šta će da vam kaže neko. Znači, krenite taj biznis koji hoćete da pokrenete, pokrenite ga, šta god hoćete da radite, radite. Hoćete idete na fakultet, najbolje idete na najbolji fakultet. Tako da, to je to, ljudi, i danas nastavljam trening pa se vraćamo. Vidimo se kada se popne nazad u sobu i da radimo. Završili smo trening, sada sam nazad ovde da jedem. Kada budem jeo, idem da radim i onda ćemo da pričamo malo više o biznisu, tako da vidimo se kada pojedem. Ovo su nam neke brojke za prošli mesec. Oko 150.000 dolara revenue, 83k cash collected. Naravno, ovo nije ovako svaki mesec. Prošli mesec nam je bio jedan od boljih meseci. Također, znate, znači imam partnera, trošim pare na reklame i tako dalje, da ljudi ne pomisle da su sad ne znam ja šta. Ali, generalno smo jako uspešni o tome. I to je moj glavni biznis. Drugi biznis je X Business Club, gde ja zapravo učim ljude sve o ovome što sam vam malo pre pokazao. Znači, učim ljude kako da pokrenu svoj SMMA, kako da pokrenu neki biznis koji može da im donosi prihode iz meseca u mesec i da jednostavno žive od toga. Ljudi, verujte mi da vam ne treba toliko mnogo para da živite dobro. Nije uopšte, pogotovo na Balkanu gde mi živimo, uopšte nije toliko skupo za život, a ako radite online na internacionalnom tržištu ili čak i na našem tržištu ako radite online, ima dosta prostora da zaradite, tako da to je to. Trenutno je oko 12 sati, uglavnom u ovo neko vreme krećem sa radom. Konačno došlo vreme da čujete malo više o biznisu, dosta smo pričali o životu i drugim stvarima. Trenutno, dosta vas već zna, sam uključen u dva velika biznisa. Moj glavni biznis je Authority Income Accelerator, gde sa partnerom radimo sa različitim biznisima i dižemo im prodaju i njihov brand preko Instagrama. Uglavnom, svoje radne dane krećem tako što proverim financije, proverim šta se sve desilo od juče, da je sve onako na mestu. Onda pravim setup za današnji dan, znači spremam content koji ću da izbacim, pripremam teren za prodaju i onda krećem da prodajem. Uglavnom, prodajem, imam različite pozive, Zoom, nekad uživo, tako da svašta, uglavnom je preko Zooma. Nekad se desi da imam neki uživo poziv ili meeting koji trebam da uradim.
Tako da to je to. Uglavnom, najveći deo svog dana provodim prodavajući, najviše volim da prodajem i to me nekako najviše ispunjava, najviše me to vozi, a ovaj setup uradim čisto da bi sve bilo spremno za tu prodaju. X Business Club je također jako uspešan, trenutno broji preko 640 aktivnih članova koji zarađuju online iz dana u dan. Tako da, ukoliko ste zainteresovani za to, za klub da vas učim sve o ovome, kliknite na prvi link u opisu ovog videa, tu ćete imati više informacije o svemu i tu možete da se učlanite, a ako imate neka dodatna pitanja, možete slobodno mi pošaljete poruku na moj Instagram AleksaXJovanović. Ok, ljudi, završili smo danas sa glavnim obavezama, umeđu vremenu sam otišao na masažu, vratio se i to je otprilike to za danas. Ujebote, vidi ovo, kako je lepo napravljeno, mislim sam rekao jedno 10 puta, ali stvarno je prelepo. Kao vlasnik jednog biznisa, ti nikad zapravo ne završiš sa poslom. Sad završio sam taj glavni deo i sad samo kad mi zazvoni telefon, ako je nešto bitno, ja ga odradim, ako nije, puštam ga za dalje, ali uglavnom, sam aktivan sve dok ne zaspim, tako da radim non stop. Tako da to je otprilike to, sad ću da idem da se spremam polako, posle idem u bioskop na večeru i verovatno negde u grad na izlazak, tako da to je to, vidimo se posle. Dosta vas me ljudi pita koji auto vozim, u pitanju je Abarth 595 Competizione. Iskreno, nisam neki sada za automobile, za luđenik. Volim da vozim dobra kola, naravno, kao i svaki lik. Ali nisam sad neki kao ono fanatik za automobile. Ovaj auto mi je odličan. Ono što mi je bitno kod automobila je da je brz, da je sportski. I da evo ću da vam pokažem kako izgleda s polja. Što sad ne mogu da okrenem ovu kameru kad ovako snimam. Ali, znači, tako izgleda. Brz je, sportski je, ima ova lepa crvena sedišta, tako da imam para za 911-icu, tako da vozim Abartha, eto to je otprilike to. Idemo sad malo da se provozamo pa ću vam pokazivati druge snimke. Sada ljudi, hoću da vi malo osjetite ovaj auto. Svi ima baš lep volan, ima i sport mode, ima oko 200 konja. Baš je zverko, opet kažem, nije GT, nije, ne znam, ja sam šta, meni je iskreno C911 ili GT3 ili tako nešto, ali opet odrađuje svoj posao za ovo što meni treba. I ljudi, sada je već sledeće jutro, nisam mnogo snimao šta smo sinoć radili, zato što se uglavnom družim s ljudima koji ne vole da se nešto mnogo eksponiraju, tako da to nisam mnogo snimao. Uglavnom, bioskop, večera, izlazak, kao što sam vam i rekao, nije tu bilo ništa iskreno specijalno. Tako da, to je to ljudi. Ukoliko vam se svideo ovaj vlog, komentarišite dole da snimam još ovakvih videoklipova, imam dosta različitih ideja. Također, ukoliko ste zainteresovani da postanete član mog kluba gde vas učim sve o online zaradi kroz SMMA, kliknite na prvi link u opisu videa. Također će tu biti i link za moj Instagram ukoliko imate neka bilo koja pitanja. Tako da ljudi, to je to i vidimo se u sledećem klipu.